Pozdrav svima vam, danas imamo FIFA 15 Ultimate Team. Znači donosim sam još dva pojačanja, a to su Lazar Marković i Lord Bente. Znači idemo da gazimo još malo. Znači 3800 sam već stavio u džep. Da vam odmah kažem, imat ću 5.900 sigurno i 6.000 možemo se nadamo. Fenerbahče Ulke. Tamo za košarku igra Bogdan Bogdanović, najveća kraljina na ovom svijetu. Znači, I ajmo sada da krenemo s ovim Diego Costa, kreće s centra. Diego Costa gubi loptu, kako to bilo neočekivano. Nema Nike, brate, ne. Najviše se bojim tih igrača. Nike, Lukaku i Beneteki. Znači imamo jako manje. Ne. Brate, Gece, ne možeš ti više da me žutiraš iz linije. Linije. Iz daline. Line. Brate, šta mi je danas? Daline. Šalim se malo. Sad se šalim. Znači, brbljam. Brbljam. To. Ka Rojsu. Ajmo Rojs. Čini mi se da ovo Marko Rojs. Ne smiješ ti da promašiš ovo. Onako te puno halaš. I... Brate! Stativa. Kako je mogao ovo da promaši? Bruka jedna. Bruka se, stativu je pogodio za ovakve što. Taman sam mislio da će da ovog. Da, on će vatali. Bez onog. Činilo mi se da je pisalo bez onog. Tako je. Kehio, ajmo Kehio, bre šta si to? Džabe te da daš gol kad nemaš da primiš loptu. Normalno ćeš iz te glavuđe da daš gol. Još sam rekao, brate, Šalim se malo, znači ne znaš kako je ono promašao na futbole. Mislim da je to bio isti ovaj. Zašto ne baciš šov? Da se čita šov. Tako slaba lopta za Gecija. Gece ne paska. Evo Diego Costa, ti ne smije promaši. Rojs je nov. On smije da maši. Šuvijek nije strošio kredit. Daj, brate. Pa šta si ti nabacio Rojs, bre? Brate, jao, Rojs. Znači, ne vjerujem da bi mogu pobediti. Vjerujem da mogu da imaju sreće. Pa da igram remi. Ili FIFA 15 je to mogu da mi pobede. Mislim, FIFA 15 može neko da ima jedan šut. Ovdje ima 72 šuta. Ovdje ima jedan gol, a ovdje 0 golova. Ovdje 61 u tarčet, jedan šut. Ovdje 72 šuteva, 45 u tarčet i 0 golova. To je sve moguće u FIFA 15. Imao sam iskustvo. Pa Kehio? Ja mislim da ovdje ima indirekta. Šta bi sad radio?
Kujić, njega sam imao. Kjet. Ne znam baš mnogo tih turskih fudbalera. Nagledam taj fudbal, prosto me ne privlači. Jednom sam, znači, turski fudbaleri, nešto što sam primijetio, ako nisu spori, brate, spori. Pa da, i nije, pa nije offside, bre. Kako nije offside? Kako nije offside? Kako ovo nije offside? Kako nije offside? Ovo je FIFA 15. Najgluplji igrač ako se nikad. Pa, brate, mili. Ono nije offside, ljudi moji, ono nije offside. Pa potiku je zastrić. Kao se ja kažem, super, ovo će biti offside. I gol, brate, da je gol. Imam još jedan šut na target. 1 gol je 2 i 0 golova. To mi je FIFA 15. Ja sam imao 5 šuteva, oni 1 šut. Ima 1 u target, 1 u gol. 2 u target. 1, 0 u gol. Pa, zato sam ja rekao da mržim mene, da ga se bojim. Še 2. Ljudi moji, ja mislim da već ima opcije za potplastivanje. Samo kad bi oni znali to da iskoriste. Što uradi ovaj Split? Ajde, da li može da dođe do preokreta? Kome ti geća? Kome? Kome? Ima si tamo po boku Royce. A Spliketa, Lamka, Royce. Ali da je Royce ono pogodio, obje one šanse. Sad će on na klupu meni. Blago meni, sad će on na klupu. Blago meni. Royce će na klupu. Brate, tako je loše odigrao. Ja nemam reći koliko mislim, koliko sad Ljak se igra. Ma ne, nije. A mi to i davali sudi. A sudi, doj mi 2 dinova, koliko glup ne može ni toliko da zaradi. A nema ni sudije, brate, u FIFA 15. E tako je, ovo je faul. Ovo se zove faul. Treći faul za mene. Žobe stavljam po izboru. Nade Lazare Marković nauči kako se igra. Naučiš Markoviću kako se igra. Moramo da remiziramo. Ne ide, brate. Ako ovo izgubimo, loše nam se piše. Zato što su nam fudbaleri. Brate. Zadržavamo loptu. Joti žene, brate. Pa napadnite podiže, znači ću. Izvinite, mnogo se nerviram. Mnogo se nerviram. Da li je ovo moguće? Kako bedno igraju? Kako mogu da me vode? Ovo je Nike Šonja, brate. Ne vidi len, mislim nije on Šonja, dobar igrač. Ali ljudi moji lenji. Moramo lenji igračut. Što bi trebalo? Pa knokni malo više kad hoćeš da knokneš. Knokne u igrača, brate.
I moji igrači su bili potplatali, moram da priznam. Slačionić će sve priznati. Poslije ću reći za medij. Ajmo Kosta, ajmo centriraj, bre, molim te. Malo sad tako. Ajmo prihvati. Pa prihvati, zašto brat, čovjek je 3 put niži, stoji za njega i on prihvati loptu, ljudi moji. I on primi loptu. To je samo FIFA 15. Pa ne mogu da verujem, brate. Stoji za mene i primi loptu. Igrač od 160 cm, igrač od 179. Na 180 sekundi. I više. 185 ima sigurno. Nemam ja pojma koliko je lan visok, ne zanima me. Kako glupa utakmica. Kako glupa utakmica. Ljudi moji, kako glupa utakmica. Pa šta sad, ti Marković ne možeš da... Glupo su. Pa daj, ja ću izmenu u poslednjim minutima. Sad ću da uvedem i Bentera umjesto Koste. Sad ću oni da vidim. Kad njim se ne igra. William, dobro. Sad ćemo da idemo kad im se ne igra. Sad ćemo brzo. A sad ćeš da zadržavaš loptu. Ja te jedan. Konačno. Sad će oni da vide kako se igra. Kako Pavle the Gamer igra. Ajmo, sad moramo da im damo. A da, taman sam rekao, sad moramo da im damo. I izgubimo loptu na sekund. A samo što Vilja, ne možeš ti solo nastupe da radiš. Kako ne kapira? Znam koga ću uvesti. Smislio sam. Da. To trebam da uradim. Da dovedem Pele. Šans. Ne može da se dovede na Android. Prvo, jedan squad fitness ide za sve. Hoću ovu drugu utakmicu da mi uđu. Znači, ako ne dobijem sljedeću utakmicu, ja ću da se ubijem. Rojsu, ne znam sad Rojs. Marko Rojs. Idemo ovo njegu treba. Ne znam da. Brate, to je to. Ja ga jedan poraz došao. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.